Šta sam jeo, Benti pa Miljušić? Celo večer ću da... A šta sam jeo, nemoj da ti lutam ovu glavu. Šta sam jeo? Šta? Šta sam jeo? Jo! Ha? Jo, ne pada. Ok, već 2 mjeseca sam ovdje u Tajlandu i mislim da je pravo vreme da pričamo o hrani. Nadam se da se vidim i nadam se da se čujem nešto uopšte, ali da bih počeo sa ovim videom o tajlandskoj klupi, mislim da je najbolje da krenem sa ovim noćnim pijacama, pošto je cela tajlandska kuhinja poznata po street foodu. I da bih probao svu, tako da ću ovo celo testiranje podeliti u 5 do 6 različitih dana. Za ceo ovaj test treba će mi tića. Ok, evo i upravo sam naručio rižu sa svinjskim mesom. Na meniju nema prevod na engleskom, tako da je jako bilo zeznuto šta naručiti, ali nije bitno, vidio sam rižu, vidio sam svinjsko meso i onda kao meni ok. Pa čisto je vidično. Riža je svinjsko meso i ovo je za sup. Svinjsko meso sa rižom, nema greške. Ukus je klasičan kao kod sve tajlandske hrane. Slatko, ljuto, slane. Uvijek imaju te prelepe kombinacije. Što se mene tiče, ja sam jako jednostavan. Chicken with rice. Ćao. Chicken, ćao. Ja sam o chicken nego. Nije mi obrok kompletan bez lišćene. Sad, što nismo rekli? Nismo rekli da oni jako kratko termički obrađuju hranu. Kao svi Azijati, generalno. Niti mi Japanci. Evo ja sam jaje. Na primjer jaje koje nije tvrdo kuvano. Rovito. Da. Tako ću zadržavati jednu treći hranu. Koliko god to nama bilo na kao, jer različito od naše tradicionalne kuhinje gde se sve prekuvala, što se meni lično ne sviđa. Nema neke nauke. Piletina, rajs je rajs, jaje. Kuvano povrće je kuvano povrće. Da. Izmešaš ga, bucneš ga u isto vreme. Samo simpatična stvar u kakvim uslovima oni to rade. Da vam, ne kućnim uslovima pa. Dok sve seckamo, čistim, bla bla bla. Kao grom. Mogu je slobodno.
jačina ovog malog je otprilike 10 naših kraćih. Šta kažeš? Ukusno, neljuto. Spicy? Nije. Nema uopšte spicy. Zato mi se sviđa jer uopšte nije ljuta, kao domaća supica, samo bogatija i svinjsko meso mesto. I ovo mleveno šta je ovo, ne znam, evo ima ovo. To je kao kobasica, to su ove meatballs i to je bilo... A dobro, to je... Evo imaš ovo neko mleveno ovdje, ima svačega, ne znam čega se ima i... Znači rezanci, ima povrća, ima mesa, ima... Okej mi je, nije baš da će da te zasiti za ne znam koliko, ali kao predjelo je više nego ovo. Thanks. Gyros opet grčko. Pa dobro, da. Nije kebab. Kebab. Ali nije bitno, htio sam da probam kakav je kebab ili ti gyros ovdje u Tajlandu. Nije slan, kao da je slatko. Pa ima neki sladak sos. Ima sladak sos 100%. Tako da ti ćemo sa ove pice idemo na drugo testiranje. Može. Čekaj samo da vidimo. Ovo je pot novo mesto za koje nismo znali, došli smo da probamo. Jer je ovdje uzmete meso, imate svoj sto gdje vi sami pršite meso koliko želite i kako želite. Tako da po prvi put probamo ovako nešto. Znači, viđali smo, ali po prvi put probamo. A to je to, sve si uzela. Kako je uljen super? A? Kaj je uljen super? Nemam pojma. Jedna stvar... A? Ne, ja mislim da oni stavaju to ulje ovdje. To je ovdje. Za okolo da bi imala ulju, možeš tu staviti to je to. Valjda. Prigode li? Ajde. Nemo. Aha. Thanks. Ove su dobre kuglice. Nema ništa tiče. A little spice. Pa, Boga mi je ovaj malo
Pavliti. To kod babe je litli. Ovo je kao soj s piletinom, ali nije pravi kao soj. Jela sam ga već. Kao soj služi. Supica je sa kokosovim mlekom. I džumbirom i čilijem. Ali ovo nije mi verodostojan kao soj, ali ajde. Dobro. I ja sam uzeo klasične nudle sa... Što da probam? Čak da ja cepam ovo meso. Možda ovako? Da. Neuspjeli. Da. Pored odlične klope u Tajlandu imamo i perfektne šejkove. Za koliko se? 60 dinara? Da, po 60. 120 dinara za šejka. Onako, od 0,5. Da, pol litra otprilike. I to je sveže voće. Da, lednovano. Ok. Thanks. Sad, kao što sam i rekao, cijela ideja ovog klipa je da na što bolji način kažem sve o tajlandskoj kuhinji, ali prosto za jedan dan to je nemoguće. Ubedljivo najbolji burgeri ovde u Chiang Maju. Jako prosto. Najbolji, najukusniji. I još jedna stvar, najjeftiniji. Opa, hvala kamer, mislim da vidiš. Last but not least, to. Poslednji. Kako, pošto su za svakog imamo nickname, šta su ovo... Sve za 30. Sve za 30, da. Ovo je ulična klopa, sve za 30. Takozvana sve za 30. Ima i pored za 40, ali... Da, ali šta god. Sve za dolar, eto, zvaćemo je tako. Ili dolar, da, sve za dolar. Sve za 100 dinara. Pazi, sve za dolar. Može, okej. I otprilike šta mi radimo? Uzmemo ovako 3 obroka. To je 60 bata. Ne. 90. Ne, 90. 90. I onda... Što je otprilike $3. Malo manje, da, 270. 270 dinara. To je to. Cool. Kako nam treba da radimo se? Evo, okej da se... Tiću, kaže mi, molim te, ovo prvi put jedemo sladak pamplet. Pa, prvi put. Da, prvi put. Ukupni utisak, a ono kakve su cene i zaključak. Osi. Pa da, zaključak je konkretno da klopa na Tajlandu je dosta jeftinija, dosta zdravija u odnosu na junk food koji je dosta skuplji. I sve što ima nalepnicu Made in USA ili Made in Europe je 6 puta skuplje. Ako mogu negdje da nađem onu sliku sa Red Bullom. 100% imam negdje u telefonu sliku sa Red Bullom gde je tajlandska bočica koja je u staklenoj boci 10 bata, a 60 bata je Red Bull klasičan. Ali piše na njemu, da, kao kod nas, ali na njemu piše Made in Europe. Da, pa da, sve što im je uvozno je mnogo skuplje. Produkti sa Novog Zelanda, iz Australije. Iz Japana. Sve tuđe je mnogo skuplje nego tajlandsko.
Što nije slučaj kao kod nas. Dobro, nije slučaj kao kod nas, ali dosta je ova lokalna klopa, dosta je. Da. Dobro. Tako, može. Može. Koncept je poznat. Možemo da krenemo. Šta sam je?